tata kaže da svaki čovjek ima 3 mere, visinu, širinu i dužinu. Sluša se ti ovo! Ko na nas krene, iz mesta je najbolje. Želim vam se u tom filmu! Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Zameniče, jeste čuli šta nastavnik Đorđe kaže za našu direktoru? Šta kaže? Šta je opet smislio? Da je Hitler za nju kosovka devojka. Dobro jutro, dajte direktor! Ja sam od ove škole napravila ono što ona jeste. Kamionđije drugi put. Fire! Ne znaš zašto je zatvorena, došao si da moliš. Nisam došao da molim. Poručuju ti, prijatelji, da malo pripaziš šta radiš. Koji vjeruju u Boga i u sudnji dan, ne drže prijateljstvo s neprijateljima Allaha. Pa makar to bili očevi njihovi ili braća. Pravda. Svi mi mislimo da znamo šta je to pravda.